Bravo! Habe ich die Stories gebracht und dann bin ich in der Stadt oder nicht. Ich habe das im Februar gelernt, wo ich so ein paar Tiefe regle und ich habe mich so gern vorgebracht. Aber wenn ich noch da Jedno je osobi odavde, nije u zakluzi, je rekao ono kad je izašao, kad sam ja posle izašla, kad sam rekao da mi nije dobro, znaš, rekao da voli Kiju, ali da mu nije lako da se izvuče iz cele situacije. Eto, to, ja ti tu mamu kunem da je to meni rečeno. Samo nemoj, jel okej, okay, u mamu ću se zakljela. Zato što je povredio i zato što se ono što snimali upravo sad. Apsolutno nikako ljubav, ništa. Ja osjećam sve ono što sam osjećala i ranije. Samo smo se nas dogovorili da smanjimo ljubljenje, grljenje pred njom. Dok ovih mjesec dana se držimo da budemo malo odvojeni u cijele situacije. Samo to. Samo to. Ali na vreme će sve pokazati. Sve. To i ja kažem. To i ja kažem. To i ja kažem. Ja znam da on mene voli. 8 mjeseci takvih pogleda, takvih poljubaca, seksa, strasti, dodira, pogleda, priče, pisama i svega. Ne može niko da odglumi, veruj mi. Ne može niko. Pazi, zakon ti tu mama. Pijemo pivo i gasimo vino. I u kraju se kupimo pivo, pijemo nakon i gasimo pivo. Storitari. Pijemo pivo i gasimo pivo. Tako ja, Andrej.